Udruženje multiple skleroze u Rasinskom okrugu postoji skoro 20 godina. U toku jedne kalendarske godine organizuje mnoštvo akcija koje su namenjene članovima udruženja u cilju pomoći, edukacije, podrške. Tradicionalno pred novogodišnje i božićne praznike Udruženje multiple skleroze organizuje program uz podelu paketića za decu članova udruženja. Tako je bilo i ove godine uz muziku i nezaobilaznu posetu Deda Mraza. To je tradicionalno veš dešavanje u Udruženju multiple skleroze i trudimo se maksimalno koliko to budemo mi mogli da to iz godinu u godinu bude što atraktivnije, tako da kažem. Tako da, evo vidite, dečica su tu, došli su, naše udruženje odavno postoji, od 2000-te neke, i broj 128 članova, od toga naravno pravimo selekciju koja ima decu za uzrast paketića, ko nema i tako. Što se toga tiče, tu su i druge opštine, recimo to je Rasinski okrug i svi znamo ko spada, Varvarin, Ćićevac, Brus, Aleksandrovac i to je, da. Koliko će danas biti podeljeno paketića? Pa, ovoliko koliko imamo, do 30 paketića mi ih imamo toliko i toliko je na spisku. Tako da, toliko ćemo i podeliti. Na radost naših mališana. Obzirom da smo već sad pri kraju ove 2018. godine, šta biste to izdvojili kao najznačajniji od akcija koje ste sprovodili u toku 2018. godine kada je ovo udruženje u pitanju? Od svih tih akcija ja ne bih mogla da izdvojim ni jednu posebno, ali bih sve ukupno rekla, to su naše aktivnosti. Tipa kreativnih radionica, psihosocijalne podrške, likovnih kolonija, sportskih radionica i sportskih druženja, tu su sve u skladu sa mogućnostima naših članova. To su igre društvenog karaktera i onda tu pravimo turnire, pa onda delimo neke nagrade na kraju, uglavnom to bude neko putovanje, leti i tako. Funkcioniše ovo udruženje? Imate li finansijsku pomoć od nekih institucija? Da, naravno. Da, naravno. Bez te pomoći mi ne bismo mogli da funkcionišemo. Imamo veliku podršku Ministarstva za rad i socijalnu politiku i imamo podršku i iz budžeta lokalne samouprave i to nam jako puno znači, a imamo i donatore naše sa kojima jako lepo sarađujemo, tako da to su uglavnom izvori finansiranja. Udruženje broji 128 članova, a novogodišnje paketiće dobilo je oko 30 mališana.